Ljudi moji, dobrodošli u novi video. U današnjem videu radimo XP farmu, najjednostavniju zombi farmicu. Tako da, propustili ste dosta toga pošto nismo to snimali jer smo htjeli malo igrati sami za sebe. Tako da ću vas update-ati u svemu što smo novoga napravili. Rekli smo da ćemo napraviti i Iron farmu, ali pošto nismo još napravili i nećemo još napraviti, malo ćemo sačekati jer nam trebaju XP i ostale stvari. Da vas ja malo upoznam s nekim stvarima šta novoga što smo napravili. A to je ovaj chunk. Ovaj chunk smo sada mi uzeli, to jest prokopali smo ga cijeloga. Našli smo neke iteme. Ovo su svi ti itemi, znači nekih par cobblestone-a i tak. Masića je ono. I ovo, kaj smo radili u prošloj epizodi, beskonačno mrkvi, napravili smo samo duplo tako. To jest stavili smo ovoga seljaka na sredinu da trejda i... Znači jednostavno, samo smo ovo prekopirali još jedan put i stavili ga u sredinu. I šta se desilo? Desilo se ovo da imamo jako puno mrkvica. I tako da će se uvijek i samo uvijek ići mrkvice bez da se mi moramo učiti i sakupljati mrkvice. Tako da ćemo sada već polako moći maknuti ovo i neće nam trebati. Uglavnom, danas da, radimo zombi farmicu i ta farmica bude nešto najboljega kaj budemo napravili zato jer je stvarno jednostavno i donijela budem puno XP-a. Moći ćemo si protektati naše armore da više ne nosimo tako obične armore nego protektane. Imamo čak i seljake, samo da vas još ovim upoznam i krećemo u akciju. Evo, napravili smo, znači ovdje unutra smo napravili ovako room. Znači tu nam je enchanting table sa knjigama i sa lapisom. Tu imamo naravno ovoga reperdischenting, kak se to već zove, stone cuttera i ovoga anvila. Tu unutra ćemo mi napraviti chest rooma negdje, ne znam kako ćemo to isplanirati, nekak budemo napraviti. Ili tu ili tamo u onom dole, kak se to već zove. Tu imamo fortune 2, unutra knjigu, tu imamo mending knjigu, tako da, to je jako dobro. A tu imamo luck of the sea 3, šta treba, Pikachu ona voli pecati. I još jedna stvar kaj smo napravili, to je jučer do nekih 5 sati ujutro. Znači danas je, evo 3 sata su trenutno. Samo da mi tu skoknemo dole, brzo. Napravili smo, točno to smo napravili. Squid farmicu, ako hoćete tutorial ćemo napraviti, a jednostavno, mislim ne znam šta će nam, ali ono, može se ovdje XP farmati. Tako da, ajmo na posao. Ljudi moji, pošto smo pronašli spavnera tokom našeg istraživanja gdje ćemo napraviti našu farmu, ušli smo jednu špilju, to jest vodu, kopali prema dole, našli smo spavnera, tako da ovo je bilo predobro, predobro. I to nismo planirali pošto smo htjeli napraviti gore farmu, tako da sad ćemo napraviti jednostavno spavnerom farmicu i idemo na posao. Znači, prvo budemo ovo zidine skopali sve okolo, napravili budemo jedan prostor gdje bude se zombi stvarali. Daj malo ih mi ovak zaštitimo. Ja si uvijek tak napravim da sam 100% siguran da se mi ne bude stvoril tu. I da me ne bude preubijal. Znači, kaj bude se desilo tu? Zombi bude putoval, tu se bude stvoril zombi. Zombi bude tu putoval, ba. Pal bude tu dole u ovu vodu, ovu vodu bude ga odvila tu, tu bude dole opal. To budemo morali složiti jedan blok zato jer pošto na vodi pliva kad se ne bude tu. Ovo već ljudi radi, tak da, okej. Daj puno zombi, imamo li mi tamo. Molim vas. Aaaaaa! Aaaaaa! Ljudi! Wow! Wow! Svi umiraju, ne? Ne? Jedan blok još mora ići. Ne. Dobre. Dobre? Ubijala se? Je. Z rokom? Je. Jedan hit?
Dva? Dva. Dobre. Napravili bom si drvene mače ili tak nekaj. Jedni se tu gličaju. Voda ide prema njima. Tu neke ne štima. Mislim da je... Moraš diti tam... Opa! Sajno. Jesam. Jesam malo, jesi? Dobre, gled kako idu. Gled kako je dobro i gledati ljudi! Ovo je pre dobro. To je to ljudi moji za ovaj video, nadam se da se vam je sviđao i ako jeste bacite like na ovaj video, bacite subscribe na ovaj kanal da dođemo što prije do 250 subscribe, bio bi vam zahvalan i vidimo se u sljedećem klipu. Ćao, pozdrav!